A Stijan, koje kako izlazi? Zoranova. Stijan, koje kako izlazi? Imaš li? Daj to ne može. Kada mi ništa onaj. Snimio je iza kolora. To je pokane, ne može. Tiho. Snimi se našo. Pa dobro, kad si ovo promeni. Tiho. Ajde, meni je sa Zoranom. Tiho, Mire. Daj malo odnesi. Ajde, nasmi se. A ništa. To ono što ne uđe u vodu Zoranu. Prošao pored izvora. A sad se savjeti. Hoće tako ne. A tamo će on Glabovica bolje izvor, novoć. Treba Hožić. Ajmo idemo. Tu, Sale. Lijepo to snima. Lijepo snimam. Pa, nie masz takie pieszki, nic nie widzę. Ja mi je na moje torbica sam donio. Evo, ima tu malo vode izdaje. Znači, tako ti je to. Hoćemo, moramo. Ne može piću ni izvor, ajde sad čekaj. Ima li ođević malo, ja sam pila. Ne. Tamo će biti Savić na vode, samo ima tu vodu, pa ne budeš u noć. Pa sam kartana puni u... Ajmo, Zuki. Idemo. Daj. Ajmo.